Na 61. Međunarodnom sajmu knjiga ove godine tokom 8 dana trajanja posetiocima su predstavljena izdanja na 450 štandova, od kojih je 40 bilo iz inostranstva. Ovaj sajam ljubiteljima pisane reči, kao i onima čiji je posao na bilo koji način vezan za knjigu, predstavlja krunu njihovog rada tokom cele godine, rekao je Đorđe Randelj, istakavši da za njih knjiga nije samo sajam. Sajam je, ja onom ko se obavešti o knjigama samo na sajmu u tih 8 dana od 365 godina. Sajam je samo jedna provera, jedno podsjećanje na ono sve što si preživljavao cele godine ili celu mladost, ceo život. Ovogodišnji Beogradski sajam knjige, koji je bio pod sloganom Knjige u ruke, posetili su i neki od značajnih pisaca iz sveta: Aleksandar McCall Smith, Erlend Lu, Zahar Prilepin. Sajam knjiga, podsjetio je Randelj, oduvek je bio prilika za susret s autorima nagrađenih dela i velikim imenima svetske i domaće književnosti. Ja se sećam, kao novinar, tih novinarskih zadataka, oni su sedeli kao u izlogu. Oni su sedeli na jednom štandu, sedi Danilo Kiš, sedi Milovan Danojlić, na drugom štandu se pojavi Antoni Isaković, pojavi se Dragoslav Mihajlović, koji i sad dolazi na sajam knjiga. Glavni na sajmu knjiga je Puriša Đorđević, koji ima 92 godine, koji ide od štana do štanda i galami, i nasmejan, i za svakog ima lepu reč. Nekako Branka Veselinović, da ne govorimo, ja ne znam koliko ona ima godina. Posetioci sajma na toj manifestaciji gledali su ono što su hteli da vide, rekao je Randelj, komentarišući gostovanje estradnih zvezda i političara na pojedinim štandovima ove godine, koji su privukli veliku medijsku pažnju. Što se tiče štampanja takozvanog lakog štiva i ozbiljne književnosti, toga je uvek bilo u izdavaštvu, naveo je on, ali je kod nas u današnje vreme problem što nije najjasnije razgraničeno šta je šta. Tu mislim na ove... knjige po kioscima, po trafikama, po novinama. Evo, meni će sad opet u Blicu izaći Patrijarh, pa sad sam sebe ugovaram. Ali izdavaštvo, to da se štampaju trivialna, prostačka izdanja, da se štampaju knjige, memoari Marilyn Monroe, Simon Signore i šta ja znam, to je uvek bilo. To je uvek bilo, ja sam bio direktor izdavačke kuće u Dnevniku. Onda su mi rekli, moraš da imaš komercijalna izdanja, da bi na njima zaradio strašne pare, da bi mogao da štampaš dobra izdanja koja u početku niko ne kupuje, jer ti afirmišeš mlade ljude u Srbiji, u Vojvodini, mlade pisce, daješ im zamajac da jednog dana i oni postanu klasici. I da li je to dobro ili nije dobro, ali to je tako hodalo godinama. Ono što u Srbiji nije dobro, smatra Randelj, jesu pojedine izdavačke kuće koje postoje samo zbog kiča i brze zarade, koji svoja izdanja reklamiraju i prodaju skupim omotima kao ozbiljnu književnost. To je posebno opasno jer, zaključuje Randelj, izaziva zbunjenost kod široke čitalačke publike, zaglupljuje, kako je naveo, narod i pomera granice pravih vrednosti.